preko EPS-a, platili su više od 3 miliona evra, odnosno 360 miliona dinara, i to na taj način što je direktor nelegalni EPS-a Milorad Grčić 23. januara 2020. godine stavio svoj potpis na ugovor sa firmom Nites, kojom upravlja rođeni brat ministarke Darije Kisić-Tepavčević, Bojan Kisić. Takođe ne nepoznat u poslovima s EPS-om, ali potpuno jasno da u ovo toliko kritično doba korone, štednje, nemanja novca za frilensere kojima gule kožu s leđa, za male privrednike, za ugostitelje, koji bukvalno ne mogu da prežive od meseca do meseca, rođeni brat Darije Kisić-Tepavčević dobija 360 miliona sa svojom firmom Nites, našeg novca građana, EPS-a, a gospođu Kisić vidimo sa Aleksandrom Vučićem u ekskluzivnoj pozorišnoj predstavi, za nas potpuno jasno, kao što sam rekla, najskuplje plaćenoj u istoriji srpskog pozorišta. I ovo je pravi ugovor koji sam vam pokazala. Nisu nikakvi falsifikati, kako je javnost Srbije opterećena svih ovih dana, falsifikatima koje režim proizvodi da bi zataškao upravo otimanje novca građana i da bi zataškao sve druge ugovore, potpuno neverovatni i skandalozni sa kojima ću vas nadalje upoznati. Ono što ovaj ugovor čini znatno drugačijim, pa rekla bih i egzotičnim, jeste partner firme Nites, Bojana Kisića, njegov partner na ovom poslu 360 miliona evra, to je firma, nadam se da će je dobro pročitati egzotičnog naziva, Kejotisa, koja je za divno čudo toliko prosperirala u vreme korone da još uvek ne možemo da izračunamo vrednost svih ugovora, čak ni u poslednjih 6 meseci. Dakle, ta firma Kejotisa je samo u poslednjih 6 meseci, mnogo dobro je krenulo, od Elektrodistribucije Beograd dobila poslove vredne više od 10 miliona evra. Od EPS-a ugovore vredne više od 4 miliona evra, od SDP-a ugovore vredne više od 2 miliona evra. Dakle, partner Bojana Kisića, rođenog brata Darije Kisić-Tepavčević, je za samo 6 meseci prihodovao novca građana Srbije više od 16 miliona evra. Da stvar bude još zanimljivija, naročito za javno mnjenje, pokazuje činjenica da je odmah posle izbora u julu prošle godine formalni vlasnik ove firme Kejotisa, Siniša Narić, osnovao zajedničku firmu sa čelnim ljudima Vučićeve omiljene istraživačke agencije Ipsos, odnosno sa Markom Uljarevićem i Predragom Kurčubićem. Firma Numerator osnovana je u julu prošle godine, u kojoj Marko Uljarević, direktor Ipsosa, kažem, omiljeni Vučićev čuvar rejtinga, ima većinski udeo od 65%, Siniša Narić, formalni vlasnik firme Kejotisa i partner brata Darije Kisić-Tepavčević, ima udeo od 25%, a Predrag Kurčubić, Uljarevićev saradnik, takođe jedan od direktora u Ipsosu, ima udeo od 10%. Morate priznati, jedna zaista čarobna veza, a bit će vam jasno, evo ovde vidite ceo tabak ugovora, samo u poslednjih 6 meseci te Narićeve firme Kejotisa, dakle sa Republičkim zavodom za zdravstveno osiguranje, sa SDPR-om,
više od 6 ugovora, sve ćemo vam izlistati i dati naravno, sa EPS distribucijom rekordnih 12 ugovora samo u poslednjih 6 meseci. Ne mogu da se otmem utisku, ponovit ću već 3. put, stvarno ih je mnogo dobro krenulo u ovo vreme. Da li se tu otvara pitanje čije su poslove zapravo preuzeli u IT sektoru? Neko kome smo možda pomutili u Commerce ili konce, jer smo otkrivali druge afere kako se ispumpava budžet u ovih građana Srbije za ove IT poslove, ali svakako ova firma je drastično počela da štrči, naročito 2021. godine. Ono što je dodatno zanimljivo za ovu kompaniju jeste da je ona godinama radila sa kapitalom, nećete verovati, upravo sa egzotičnih ostrva, sa britanskih Devičanskih ostrva, preko firme Hadar Limited i Firso kompanije, obe sa britanskih Devičanskih ostrva, i to sve lepo piše u APR-u, to možete ispratiti ovde na monitoru, dakle nema falsifikata, nema lažnih informacija, sve piše u našem APR-u, čista egzotika sa offshore kompanijama koje učestvuju u finansiranju, osnivanju, radu firmi koje su najdirektnije povezane sa najvišim funkcionerima Srpske napredne stranke i sada Republike Srbije i same vlade. Mi smo jedva povezali, da vam kao kažemo, ovo je gore od dinastije. Ne možete u jednom momentu da pokvatate više ko, šta, s kim, kada. Firma menja ime u jednom momentu, posle ponovo vraća na staro ime i tako dalje. Ali ono što je važno kada podvučete crtu je da je ta kompanija, dakle za 6 meseci inkasirala više od 16 miliona evra novca građana Srbije. Ponavljam, za to vreme mali privrednici, preduzetnici, freelanceri, freelancerke koji su u još gorem položaju, ne mogu da skrpe kraj sa krajem i bukvalno su oglobljeni od strane svoje sopstvene države. Tako da to su vam bilansi. Ono što je takođe zanimljivo, recimo, ako hoćete uporedne podatke, 2016. godine kompanija Siniše Narića Kejotisa, ponavljam, dakle partnera Bojana Kisića, koja je dobila u januaru 360 miliona dinara novca građana, 2016. godine imala je 21 zaposlenog i 9.000 evra dobiti. 2019. ima 5 zaposlenih manje, 16, ali ima 2,2 miliona evra dobiti. A zamislite šta će tek biti 2021. kada sada već znamo da je u poslednjih 6 meseci 16 miliona evra prebačeno, isposlovano, ugovoreno s ovom firmom. Ako pogledate detaljno papirologiju i svih ovih ugovora koje je prethodila potpisivanje ugovora, vidjet ćete da su to bili uglavnom oglasi na kojima se javljao jedan jedini izvođač, odnosno ova firma bila sama, bila u grupi ponuđača sa ostalim kompanijama. Hvala vam. Toliko od mene za ovaj dan. Ili imate pitanja? Možete samo da objasnite za koji posao je EPS platio 3 miliona? Da. Znači, predmet ugovora je implementacija sistema za bezbedno upravljanje sa SCADA okruženjem. To je zvanični opis. Šta to znači? Pa to je verovatno neki softver koji se primenjuje, što je takođe diskutabilno. Trebalo bi zaista intenzivno proveravati šta se uopšte primenjuje. Ja ću vas posjetiti kada smo radili Bratiju Brnabić i kompaniju Asseco, koja je takođe od EPS-a više 40 miliona evra isisala, da bi se ispostavilo da recimo softver koji je najskuplje bio plaćen, 2 godine uopšte nije bio stavljen u funkciju dok mi nismo pokrenuli u javnost ovo pitanje i gle čuda 3 nedelje kasnije je navodno počelo da se sa njim radi, iako i dan danas ne znamo da li se zapravo radi, ali je išao nalog zaposlenima da se
obnovi taj posao, odnosno tim ljudi koji treba sa njim da radi, da se sa tim krene. 2 godine. 2 godine. To bukvalno bio fiktivan posao. Izvolite. Pitanje, sa ovom firmom Numerator, koliko je tu poslova bilo, kolika je vrednost tih poslova, pošto ste pominjali na Kuzarević? To ćemo tek sada videti, ali vama je jasna zaista, ne samo nedvosmislena, nego vrlo simptomatična veza sa direktorom strategijskog marketinga, vrlo dobro znate, vrsnim branilcem ovog režima, i vrlo dobro znate koliko Aleksandar Vučić ceni svakodnevna istraživanja koje je normalno pošteno. Niko drugi ne može sebi da priušti. Sumnjam da Aleksandar Vučić iz svog privatnog džepa plaća ta svakodnevna istraživanja, kako čujemo i više puta dnevno nekada, ali vi imate ovde vrlo jasnu schemu, rekao bih, partnerstva između rođenog brata Darije Kisić-Tepavčevića, njegovog partnera Siniše Narića na istom poslu, 360 miliona dinara iz EPS-a, odnosno 3 miliona evra. Tu firmu Siniše Narića, koja doživljava procvat, baš u ovo vreme, a taj isti Siniša Narić, kako je baš izabrao Marka Miljarevića i Kurčubića, to je, rekla sam, još jedan Predrag Kurčubić, još jedan od direktora IPSOS-a, da se njima osnuje odmah posle junskih izbora u julu mesecu tu firmu Numerator. Evo, pratit ćemo šta se dalje sa njom radi, ali kako god da je stanje sa tom firmom. Namera vam je jasna, ako ne vama, meni jeste sigurno. Šta je nam? Da se plate za istraživanje? Po meni, apsolutno da. Ja zaista mislim da je to povod da se ovakve kombinacije i partnerstva u suvlasništvu grade. Može nešto o dijalogu? Šta je garancija da sad ovaj dijalog koji bi trebalo da bude sa predstavnicima vlasti, predstavnicima Evropske unije, bude drugačiji nego 2019. I da li mislite da će vlast ponovo da ga umrtvi? Meni je žao što ova tema nije možda najviše vašu pažnju privukla. Ja bi se na njoj zadržala na ovoj konferenciji, a za druge političke izjave stoje naravno na raspolaganju za završenu konferenciju. To je to. Samo, izvinite, mene zanima, ste predali državnim organima ove papire, da oni istraže, da li ima su koruptivne rade? Vi dobro znate da ja godinama kucam na vrata Republičkog javnog tužilaštva i vrata gospođe Dolovac, prvog tužilaca u Republici Srbiji. Nikada do sada nisam dobila nikakvo obaveštenje, upite, bilo čemu, kutije dokaza sam nosila. I za Krušik, i za Seko, i za trgovinu oružjem i tako dalje. Ono što uvek podvučem, ne moramo mi biti istražni organi. Nažalost, ta uloga nam je nekako pripala zato što imamo atrofirano pravosuđe uglavnom, naročito kada imamo umešanost partije i bratije u ovakve egzotičnim poslovima, ali po zakonu je vrlo jasno da svaki javni tužilac, kada dođe u posjed saznanja da postoji osnov za krivično delo ili za neku sumnjivu radnju, on postupa samoinicijativno. Moram ja da mu nosim kutije dokaza, zato može da sazna, evo na ovaj način. Iz sredstava javnog informisanja, ili iz medije, iz štampe, sa televizije, to je sve način opštenja sa javnošću. I ovo može uvek da bude tretirano kao usmena krivična prijava. Znači, niko vas nije do sada odbirali zbog ljudi sada? Ne. Mada sam ja nosila, kao što znate, poslednji put sam podala krivične prijave protiv bivšeg direktora Telekoma Ćulibrka, protiv predsjednika Vladinog antikorupcijskog savjeta zbog nečinjenja i protiv Zagorke Dolovac ispred tužilaštva pre, mislim, 3 meseca. Hvala vam.